Mnogi će ova objava interesovati. Milica Mitrović se putem svog Instagram profila oglasila kako bi svim ljubiteljima reality formata Zadruga saopštila ko su to novi gosti, sada već čuvene emisije Narod pita koje svi željno iščekuju obzirom da je to jedina spona fanova i pomenutog realitija. Svakodnevno se spekuliše ko bi mogao da dođe u Pinkove prostorije. Milica Mitrović je objavila da su večeras gosti Maja Marinković i Marko Janjušević. Janjuš.